Gospodin Tankonogi. Pepa se igra sa kućicom za lutke. George se isto igra s njom. Pepa je napravila popodnevni čaj za svoje lutkice. Evo, George, ja sam mama i tata. Ti možeš biti djeca. Djeco, uskoro će čaj biti gotov i morate oprati ruke prije toga. George je stavio lutke u krevet. Lak toć. George, zašto si stavio djecu u krevet? Sad je vrijeme za čaj. George voli stavljati lutke u krevet. Djeco, siđite odmah dolje, inače nećete dobiti kolače. George ne čuje. Zauzet je stavljanjem lutaka u krevet. George, ako se želiš igrati s mojim lutkama, moraš mi pomoći oko pripreme čaja. Evo, George, ti možeš napuniti šalice vodom. Djeco, odmah siđite dolje. Mama, dolazimo. George ide napuniti vrč vodom. Oh. George je vidio pauka u lavabou. George želi da mu pauk bude prijatelj. George voli pauka. Pauk voli George. Pepa se voli igrati s lutkama. Gdje su svi čokoladni kolači, tata? Još jučer ih je bilo puno. O, žao mi je, mama. Ja sam ih sve pojeo. Šašavi tatica. George je stavio pauka u krevet. Laku noć. George, što ti radiš? Trebao si mi pomoći oko pripreme čaja. U pomoć! U pomoć! Tata pauk je u mojoj sobi. A ne brini, Pepa. Molim te, tata, makni ga. Pa ne trebaš paničariti. Zdravo, George. Jesi li ti vidio pauka? Strašan je. Molim te, tata, makni ga. Ne trebaš se bojati pauka, Pepa. Pauci su jako, jako mali i ne mogu ti ništa. Ali ne brini, tata će ga maknuti iz sobe. O, prilično je velik, zar ne? Ipak ću pozvati mamu. Mama! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa je postala malo hrabrija. Sviđa mu se u mojoj kućici za lutke. Zdravo, djeco. Čujem da ste našli malog pauka. Maknut ću ga iz sobe tako da se vas dvoje možete dalje igrati. Mama, ime mu je gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je velik, zar ne? Pepa i George vole pauka. Dak noć. George je stavio pauka u krevet. Ne, George. On želi čaj. Ne želi biti u krevetu. Jesi li gladan, gospodine Tankonogi? Želiš li malo kolača? Pepa se više uopće ne boji pauka. Mama, tata, sjednite. Sad ćemo svi popiti čaj s gospodinom Tankonogim. Tko želi čaja? Može meni. Može meni. Odlično. Pepa voli raditi popodnevni čaj za svoje goste. Ovo je tvoj, gospodine Tankonogi. Što je bilo? Želiš pozdraviti mog tatu? Dobar dan, gospodine. U redu je, Pepa. Neka gospodin Tankonogi popije svoj čaj najprije. Valjda se ne bojiš pauka, tata. Ma ne, naravno da ne. Ne tako blizu. Svi vole gospodine Tankonogi.